Ljudi koji primaju, koji svoja primanja dobijaju preko bankarskog računa, da li su to plate ili penzije, zbog smanjene potrošnje, deo novca im ostaje na računima i moguće je da mnogi od tih ljudi taj deo koji im ostane nepotrošen jednostavno prebace na štednju po viđenju i možda bi i tu mogao da se krije jedan od razloga zašto raste dinarska štednja. Pa štedimo koliko možemo. Ne primećujem da se više štedi nego ranije, zato što mislim da platežna moć, bar moje okolini, nije tako da se štedi. Ne, nemam značajnu štednju, a pogotovo ne u dinarima. Jednostavno mi je takav protok novca i obaveze i odnos zarade i potrošnje da mi ne uspeva da uštedi mnogo. Ne osjećam se sigurno. U kom smislu se ne osjećate? Zbog čega? Zato što smo imali loše iskustva sa bankama. Eto, zbog toga. Koliko god se Narodna banka trudila, što i jeste posao, da reklamira nacionalnu valutu, građani i dalje veruju u evro i to nije ništa nelogično. Poznajete li nekog ko danas računa u dinarima svoju platu ili investiciju? Kad kupujete frižider, vi kažete on košta 300 evra. Kad kupujete stan, kažete on košta 100.000 evra. Dakle, Srbija ne može da pobegne od eurizacije iz prostog razloga jer je Evropska unija naš najveći trgovački partner i poslovni partner i ekonomski partner.